Stajić, jedan od vlasnika kluba Atom Akademija, već oko 3 godine. Marko, dobrodošao na kanal Etajmaš Ninja TV. Hvala i bolje vas našao. Marko, Atom Akademija je jedan od etabliranijih klubova u glavnom gradu, puno ima dešavanja. Reci mi sad, ovako čovjeka bi te pitao na prvu loptu, šta bi ti izvukao, ono, šta je ono zbog čega bi ljudi trebali da dolaze u Atom Akademiju i da gledaju koncerte? Pa prije svega ja mislim da je ovo, ajde kažemo, jedno mesto koje onako i vraćamo rok u srce grada. Zašto se razlikujemo od ostalih? Zato što pre svega sam prostor kao prostor ljudi doživlje, aj taj koncertni doživlje, gde nije bend negde gurnut u ćošak i svira ko zna za koga, da se gura sa gostima i ponudorima, nego lepo ima binu, dobro zvučenje, dobar zvuk. I svakom, ajde kažem, gostu koji dođe, ljudi stvarno pravi doživlje nekih i onih starijih vremena kako su svirke nekad izgledale, kao naravno što bi ja, što kažem, volim da izgledaju dan danas i što mi dalje idemo po tom fazonu. Atom je poznat po tome što je sam radi sa Ale Glavičić i zna se da kad on radi da je zvuk kvalitetu zagarantovan i za broj da je bendova koji se bio različite muzičke žanrove. Nije lako, pogotovo ako za jedno večer svira dva, tri benda, nije lako se to modifikovati, postaviti i ovo izanalizirati. Reci mi, u Atom, koja vrsta publike najviše dolaze? Da li su to starije generacije, da li su to srednje generacije, da li su to klinci? Kada govorimo baš bar o roku, ozi se kao takovi. Pa što je za nas onako specifično, ajde da kažem, kod nas, bukvalno smo kao politike zabavnika, ono, nismo baš od 7, ali smo tu negde od 18 godina, pa imamo čak i neke naše stalne goste koji su preko 50 godina. I to je, mislim, ono, najbolje nešto što se tiče ovog prostora, znači da pogađamo ovaj šire narodne mase, sva godišta, da je atmosfera dobra i da svako ovde može da nađe svoje mesto. Jer baš nudimo, ajde da kažem, taj gornji deo separe i te neke stolovi gde i starije koji ne žele da stoje celu svirku mogu da sednu da na taj način prate, do onog donjeg dela ispred bine gde, ajde da kažem, mlađi, mada često i stariji mogu da skaču i da ovaj, onako svoju energiju uzubliše svojim idolima. Tako je, da su svoju energiju onako pokažu. Ovaj, nije retko bilo i da ljudi od 50 godina ovaj, dole skidu s tom, skaču i da se dobro provode. Tako da baš smo onako šarenoli klub. Nekad bendovi sami kao bendovi vuku neku svoju publiku, gde ima bend kojeg naravno voli ova mlađa populacija, da kažem, dok imamo naravno i bendova gde ovaj dolazi dosta starije populacije. Ali generalna energija između svih njih je stvarno onako dobra i svako, što, kao što sam rekao, ima svoje mesto. Kaži mi, po tebi, publika koja dolazi, bilo su li stariji ili mlađi, koliko po tebi imaju neko muzičko predznanje? Ne reći se sad to samo ako dolaze ciljano, evo, vole ovaj band, taj band, da ti posmatraju, kako imaju po tebi predznanje? Srednje, dobro, nikako, žele da se informišu, da čuju nešto novo, već prilike znaju, ili dolaze čisto zbog, recimo, kvaliteta prostora, ugodnosti, udobnosti prostora? Pa rekao bi to da ima svega, mada dosta publike koja posećuje ovo mesto dolaze sa predznanjem i dolaze već spremni na to što ih čeka. Znači imamo baš i dosta publike koji zahtevaju visok kvalitet ovaj, samog događaja, gde neće da pristanu na neke kompromise u smislu da je loš zvuk, da je loš bend, da i usluga samim tim, tako da dosta njih, ajde kažem već ovo kroz ovih par godina ide već ih dosta i znam, naravno se redom. Dosta njih ima komentare vezano i za zvuk, i za kvalitet svirke, i za svakog ovog muzičara po osobu, tako da imamo sve do dobro duše, naravno ima i ovih nekih mlađih populacija koje još uvek uče, ali isto tako spremni da uče. Imaju želju. Na tom su svirali pored ovdašnjih i regionalnih bendova, jer svirali su internacionalni bendovi. Kaži mi, kako ti je iskustvo o saradnji sa njima? Da li ti je bolje nego iskustvo o saradnji sa našim bendovima? Da li su stvari slične? Da li ima neka drugačija za specifičnije zajedno? Pa generalno ono što su stranih bendova što su svirali kod nas,
neke, ja ne kažem sad, pretrane zahteve ili nisu se ponašali kao zvezde. To su većinom ovaj, duše neki su bili onako dosta poznati već u Evropi. Imali smo duše iz Amerike poznate, ovaj, koji su bili sasvim onako normalni, ali samo im je ovako, najtežem, ispunjavali smo i zahteve kao i našim domaćim metrima. Tako da nije tu neka velika razlika, naravno ima negde u nekom, u zavisnosti od nekih naših vendora, naravno neki strani su bili dosta kvalitetni po pitanju opreme i pokoju samog sounda, ali to je već, zato su i popularni u celoj Evropi ili već kada se što imali neki iz Amerike. Ali generalno dosta naših vendora isto tako mogu po kvalitetu i po svemu da se mere sa njima bez ikakvih problema. Tehničko je nije iskreno bilo ništa, jer, ajde da kažem, i Aleksandar Glavišić je tu već za to zadužen i on već bespredno radi svoj posao, tako da nisu oni imali nešto specijalno što oni mogu da ispuni ili što nismo već imali, nismo se već susretali sa tim. Jedino, ajde da kažemo, nekim tim festivalskim happeningsima koje smo radili gde po 3-4 benda bude za jedno veče, onda to bude onako izuzetno naporno zato što je svaki bend različit. Svako drugo udovoljiti specifične stavke. Pa da, to je onako baš teško, ali generalno ovako kad dođe pojedinačan bend i radi svoj koncert, nikakvih. Čak su dosta puta bili zahvalni na svemu ono što su ovdje doživjeli, tako da... Evo onako, bližimo se kraju marta, sezona traje dokle? Pa negde do kraja juna. Koliko prilike se dešava koncerta nedeljno, 3-4? Što se tiče, ajde kažem, ovih live nekih događaja, minimum ono što se događa mesečno je 8-10, znači svaki petak, subota je sigurno live nastup. Dosta imamo naravno i ovdje u saradnji sa Rnar Rekordsom, četvrtkom imamo live nastupe, desi se isto promocija nekih bendova, nekad nedeljom, nekad, ali ajde kažem, petak i subota su zagarantovani, a ovim ostalim danima kako kad. Tako da, svakog vikenda ako odluči da dođe, sigurno će, ajde kažem, doći na neku dobru rock svirku, jer stvarno se trudimo da držimo taj kvalitet što se tiče i sounda, i izbora bendova, i kvaliteta same svirke. Marko, hvala ti puno, bit ćemo i dalje u kontaktu sa onim što se dešava na Platon Akademiji. Hvala.